brojeve. Posle zimskog raspusta đaci su ponovo u školama, ali ne pohađaju svi nastavu neposredno. Takav vid rada predviđen je samo za mlađe osnovce. Da u škole dolaze redovno, naročito je važno za prvake, koji sada stiču radne navike i uče prve lekcije. Mnogo volim da idem u školu. Mnogo se lepo družim u školi. Mnogo volim da pišem, da čitam, da radim zadatke neke. Oni malo stariji rade po kombinovanom modelu. Dok je jedna grupa u učionici, druga je na vezi. Nastavu prati putem interneta i savremenih tehnologija. Na nove okolnosti su se navikli, ali kažu da im ipak mnogo toga nedostaje. Lakše mi je kad idem ponedeljkom, sredom i petkom, zato što sam više u školi i mogu da se družim sa drugarima. Nije samo druženje prednost neposrednog rada, već tako đaci lakše usvajaju znanja i prevazilaze poteškoće u tom procesu. Da bi svi bili uključeni i da bi mogli da savladaju gradivo, nastavnici moraju da se dodatno angažuju. Strahovito su veliki gubici kod sticanja znanja. Neposredni rad u školi sa decom je neprocenjivo važan za njihova postignuća, a i za samorealizaciju nastave. Mi sledimo uputstva, hoćemo da prihvatimo činjenicu da je zdravlje na prvom mestu, ali naprosto ne mogu da odgovorim svim kolegama koji razmišljaju zašto prvi i četvrti mogu da idu komplet odelenja, a peti i do petog do osmog da ih delimo. Prosto je neshvatljivo to kad su svi u jednoj školi, kad taj virus je i kod manje dece, tako i petog do osmog. Prema preporukama Ministarstva prosvete i medicinskih stručnjaka, na kombinovanoj nastavi su i srednjoškolci, tako da su sva odeljenja u kojima ima više od 16 učenika podeljena u dve grupe. Nije naravno to idealna varijanta i idealni model nastave, ali opet bolja varijanta nego da idemo svi online. Tako da učenici dolaze, profesori sad imaju dupli posao, da kažem, oni drže realnu nastavu u školi, znači časove u školi, a za drugu grupu koja je tog dana kući šalju materijal preko Google učionice. Tako da, kažem, bolji to nego da se uopšte ne ide u školu, ali se nadamo i očekujemo da ćemo za par nedelja se vratiti na model 1. Dok se prosvetni radnici nadaju da će biti u mogućnosti da ponovo regularno rade, epidemiolozi procenjuju da će povratak dece u škole doprineti povećanju broja zaraženih. Stanje u školama se sagledava na nedeljnom nivou. Svake srede se obavlja presek i o broju zaraženih učenika i zaposlenih obaveštava ministarstvo, koje do kraja radne nedelje odlučuje o odvijanju nastave u narednoj.